Kada je ovaj meč u pitanju, futsal spektakl je u najavi. Nekada su ovi dueli odlučivali o tituli prvaka, danas je situacija nešto drugačija. Takozvanoj ludoj družini u sredu 26. aprila od 19 časova na Megdan dolazi aktuelni šampion i učesnik Lige šampiona Ekonomac iz Kragujevca. Gostima je pobeda imperativ u trci za titulu, a Sasovci mogu da igraju rasterećeno za svoju i dušu navijača. Golova će biti na pretek, zato dođite u novu halu sportova i uživajte u vrhunskom futsalu.